ovaj kukavica, ovaj jedan običan pričalo i, da ne kažem ružnu reč, laprdalo Vučić. Priča priče, kao da smo mi sisali veslo. Neki deo nek priča te svoje priče u svoj cicavski kupova im. Bugojno. On je otuda cincar, zato su mu pare glavne. Ne znači to, može da bude u Srbiji ako je cincar. Imali smo veliki cincara, velikih rodoljuba. Stojan Novaković, ne smisli, Dora Sekulić i tako dalje. Ali, neka nam ne soli pamet, čovjek koji u ništa ne veruje. Laže sebe i druge i hoće nama da nametne svoju ideologiju bezbožnu. Kako su to mitovi. A svu istoriju sveta pokreću veliki mitovi. To jest velike istine koje Platon nazvao mitovima. Jer su u stanju da pokrenu mase. Ako on ne veruje, neka ostavi svoju neveru za sebe i za ono za što zastupa. Ne da nameće jednom narodu. Jedan lažov i kukavica i bezobraznik. Ja sam ovde napisao im apelima. On je defetista. Plasira narod defetizam. Ne samo izdaju, nego i predaju potpuno. Nije naše sve na Kosovo. Šta nije naše, to neka kaže. Laže kad tako kaže.